Evo, poštovani prijatelji, nalazim se u Boleču kod jednog mog prijatelja. Pitanje je stambena kuća koju ćemo sada da pokrijemo video nadzorom. Suština je da se malo poveća bezbednost ovog objekta. Čovjek ima problema raznih sa nekim čudnim pojavama. Pa ćemo da vidimo sada kako ćemo to da uradimo. Ono što sam ja predložio, što je suština kad se radi ovakav jedan sistem, to je da se odredi centralni deo na kome će da bude centralizovan uređaj za snimanje, takozvani digitalni video rekorder, DVR skraćeno. I uređaj se sastoji od tog digitalnog video rekordera koji mora bude centralizovan. Dakle, evo, mi smo odlučili da to bude kod televizora u dnevnoj sobi. I tu sam prošao u donjoj zoni sa rupom. Evo je ovdje burgija. To će da izađe instalacija i da odemo gore po fasadi i do svakog kamernog mesta će da dođe po jedan kabel koaksijalni plus napojni. Tako da evo, idemo dalje da vidimo kako smo to zamislili. Meda je tu. Medo, šta je Meda? Šta je? Jesi ti mazulja jedna, a? Si mazulja jedna? Jesi mazulja? Medo, baš si lep. Baš si lep bio. Ajde, beži. Beži tamo. Beži, mora da radimo. Ćao, čao. Prošla je 16-tica. Prošla je ova 24-ka. Tako da će biti dovoljno da izađe instalacija za 4 kamere. Tu imam i antifone koje obavezno koristim. Imam i ove naočare zaštitne. I sada, evo, da vam pokažem. Sa ovom bežičnom brusilicom. Iskorišćenje lasera. Tu gdje je izašla rupa, idemo gore po fasadi. Idemo gore po fasadi. Jedan šlic gdje će da uđu kablovi do instalacije. I šlica ona je s ovom dužinom. Skoro. Tu je na ćošku prošla rupa. Da ne bi išao preko ćoška, direktno sam izbušio s jedne na drugu stranu. Ide ispod oluka. I ide šlic dalje tamo. Na kraj kuće. To je prošlicovano. I ovdje sam stao. Jer kao što vidite ovdje je blagi pad. Merdevine mi baš nisu bezbedne. Pa ću morati sada da potržim pomoć. Tu treba da dođemo u toj visini na ćošak ove kuće. Mali iz ove perspektive, kabel je razvučen i treba da dođe u levi ćošak kuće. Evo, kabel lepo ulazi od ozdo. Ide tom linijom. Evo ovdje, moramo voditi računa da nečim tupim to uvlačimo unutra ovaj šlic. Znači ja sam uzeo ovako jedan štelujući ključ, takozvani francuski. I ovako uvlačim, ovo je posljedica. Evo vidite kako to nije došlo do kraja. Ovo je stiropor. Nisu stavili gore lepak. On sad tu puca. Ali svejedno, terasa će se oblagati tako da će dole doći stiropor. To je to. Evo, kada sam uvukao ovaj prvi kabel, mislim da spustim relaciju dole po ovom laseru.
i da idem desno do kraja kuće. Nekako mi je bolje to nego da idem gore skroz pa da ga spuštam niz oluk. Tako. Evo jedva nekako. Tu sam išao. Pravo ne može, ovo je beton, tačno se vidi gdje dokle stiropor. Evo dole sam otišao, morao sam dole da idem. I tu sam malo prošao sa rupom. Eto, opet ispod oluka. Tako. Relacija je urađena. Znači, prvo kamerno mesto, ovo najduže, je urađeno, prošlicovano. I evo, spreman je kabel za drugu kameru. Otišlo je dosta više nego pola. Moja procena će otići možda i više od 100 metara kabla. A u ovome koturu ima 100 metara. To je dakle šlic do kraja i ovdje ono gdje smo ušli u dnevnu sobu. Eto, sad idemo drugu kameru da pružimo. Isto na onaj ćošak kući koja će da gleda na ovamo. I evo šta je ostalo od 100 metara kabla. Relacija izvučena. Jedna druga kamera. Ovdje treća. I sa ove strane četvrta. Tako. To je to. S tim što ću ovu ovdje da dignem još. Dići ću je gore. Negdje na pola ovog zida. Da ipak mogu da vidim i ova vrata i kapiju. Eto, već polako pada noć. Dan je kratak. U principu za danas je dosta. Instalacija je razvučena. Sutra se postavljaju dozne na ova kamerna mesta. Pričušćuju se kamere. Onda ćemo DVR da programiramo i tako. Evo, odlučili smo da koristimo šlicericu. Da gore pružimo ovaj kanal do ćoška kuće. Da ipak ne bude ovako nisko, nego ćemo gore da je stavimo. Evo ga Bosch GNF 35 CA. Ja tu polako ubacujemo u kanal ovaj kabel. Evo ovako, kutija je stavljena. I pripremljeno mjesto za kameru. Sad ću samo nju da montiram. Ali smo morali ovako da odradimo s ovim topivim lepkom. Evo ovako Bosch pištolj za vruću plastiku. I ovdje, znači kad je u fasadi tipol, obavezno se svaki natopi plastikom, gurne unutra, malo sačeka da to uhvati i onda je sigurna kamera da ne dođe do odvajanja od fasade. Ako je u pužići, može i to da se koristi. Mada ja ih izbjegavam, što nemam pojma nije. Meni je ovo okej. Korišćenje ove plastike iz pištolja, super stvar. Evo dakle to. Obeleže se rupe, šalciger, PH2, pap, nema bušenja, samo se probuši. Šalcigerom, mislim nema bušenja bušilicom. Evo ovako, kad bi stavili tipol i zavrtanj, on bi se sigurno okrenuo. Zato se stavi ovako ova plastika. Ovako.
to je to. I ovaj tip unutra. To sad drži par excellence. Evo ja to tako još malo učvrstim. Da sad kad dođe kamera, da bukvalno preko tog lepka tiplovi su spojeni i sa ove strane. Evo isto tu kutija kada dođe. Ona poklopi ovo i tu nema više mrdanja. Evo dobio sam neku supstancu. Kaže da je dobar napitak. A Neša je pčelar. Pa će sad da mi kaže kako se to pravi. Dođi vamo Nešo da mi ispričaš kako se pravi ovo. Stani, je li ovo medovina ili medovača? Medovina, vino od meda. Vino od meda. Medovina. A medovača je rakija, jel tako? Jeste, to kad ispečeš sad rakiju od toga dobiješ medovaču rakiju. Aha. I kako se pravi ovo? Kuva se voda i med. Znači skuva se voda i med, jel tako? I šta, jel treba da baci ključ ili kako? Koliko se kuva dugo? To kuva da baci ključ. A pre toga, je se uradi pre toga neko? Ništa. Kad to prokuvaš, izmjeriš na kraju širometrom da ne bude više od 25% sladora u toj tečnosti i onda baciš gljivicu u vrenje i to ti je to. Jel se ohladi pre nego što se ubaci ta gljivica? Da, normalno mora se ohladi. Kad meriš širometrom mora biti hladno. Hladno. A reci mi i kad tu gljivicu ubaciš, što je to najbolje od da se kupi ona gljivica? Pa ima. Što već ima za vino ili? Jeste, ima za vino, a ja ubacim malo kvasca. Koliko malo? Siroga, ćošak jedan, je centimetar kvadrat kubni. Aha, kvasca malo. Pekarski on je, tako? Sirovi? Tako, sirovi. I to je najbolje? Pa najjednostavniji, imaš 300 načina. Ima i ono kad grožđe se stavi pa počne da vri. Da. I onda se to sipa sve, tako sa sve? A ako hoćeš da dobiješ drugi ukus ovoga medovine, onda ubaciš naranđu jednu pred kraj vrenja. Dobro. I dobijem ukus sasvim drugačiji. Ne dobije naranđe, ali dobije, promijenimo ukus. Nije više tako slatko, nego, znaš, ako dobije baš miris, neki ukus. Jedva čekam da to probam. Ako hoćeš da ostane penušav, onda kad ga flaširaš, ubaciš samo 1 kubni centimetar ovoga ušećeranog meda. I ono počne ponovo vrenje i dobiješ penušavo, Samo malo, dakle, meda ubaciš unutra. Da. Šta, kristalisanog ili? Kristalisanog meda. I ono započne vrenje i dobije mehurići, ko šampanjac dobiješ. Ko šampanjac, znam, ali se to flašira tako ili ne? Da, tako ga flaširaš. To sad možda stoji godina, to nema vek sad. Aha, znači ne može se pokvariti nikako? Nije, nikako. Niti može dalje da vri. Ona kad postigne od 15 do 17% alkohola, ona ubije gljivicu i to ostaje tako, nema više vrenja, nečega. Super. Hoćemo pozdravimo Daču? Hoćemo. Pozdrav, Dačkonja. Da nam se brzo vratiš da pijemo. Dođi na vino. Dođi na vino da pijemo vino. Da, ovo je pravo vino, znači nema tu mnogo alkohola, ali tako? 15 do 17%. 15% ima ipak, a? Ima sigurno. Onda nije bezazleno, a? Ne, od 15 do 17% ubija gljivicu. Znači, kad ubija gljivicu, nema više vrenja. A kad znamo kad je ubilo, koliko stoji to kad ubaciš gljivicu? Pa to od početka do kraja, treba otprilike 9 do 12 mjeseci, skoro godinu dana. Aha, 12 mjeseci treba tako stoji. Znači to je tehnološki postupak proizvodnje. Mikrofon je spojen. To je to. Evo, toko je stavljanje konektora. Imamo ovako takozvani DC konektor, muški. Imamo BNC na krimp. Priprema je skoro izvršena. Evo ovako, kad se namontira DC i ovaj BNC, ovaj vrući kraj, ja ga tu zalemim, obavezno ga zalemim. Znači ne krimpujem ovaj unutrašnji, nego zalemim za vrući kraj, poslije navučem BNC i krimpujem ga. Evo ovako, vidi se tu kako je zalemljeno. Sad se navuče na njega ovaj BNC. Dok klikne,
Ovo se obmota. Navučiš se ovaj shield. I stegne se kleštima. Krim kleštima. Ne motocenglama. Evo ovako vidi se. Ova sa šestouga ona moja. Vidi se kako je to krimpovano. I sad tu nema bojazni da će to da ispadne, da će da se odvoji. Dakle, sve je na konektore, kamera se vrlo lako montira i demontira. Znači danas, sutra, u slučaju nekog servisa, samo se ova skine, druga se stavi ili se ova vrati vrlo prosto na konektore i to je to. Eto ga, spakovano. Uvodnice su odozdo, da ne bi kiša zalivala. To je to. A postoje i originalne, ovo su Alingove dozne. Postoje originalne, one su skuplje. Ko kako voli. S pozicije. Ne s telefonom nego rukama je. Da. Ovako pada mrak. Spušta se noć. Evo. I ovdje iznad ostalo je ili za kamerno mjesto ili ovako. Ja sam odlučio da tu sad za sad stavim mikrofon. Tako da to je to. To će da bude. To su pozicije. Evo ovako tu gdje je ušao kabel. Tu smo ga spojili. Ovdje je obeleženo. 1, 2, 3, 4 i audio. I ovo ćemo da razdvojimo, znači za signalne i za napajanje. Evo ovako, svih 5 je spojeno sada u jednu. I na kraju treba dodati DC konektor kako bi napajanje moglo da se menja. Ja, kad su izlemljene, sad ćemo stavimo konektore. Znači, nabije se ovaj konektor i on mora da klikne ovako. I onda se ovo obrne. Tako, obrne se i navuče se ovaj prsten. I sad se samo krimpuje. To je to. Na audio ide ovaj BNC na činč. Tako izgleda. A ovaj ostala 4 su BNC. Evo kad se rasklopi, sve izvadi iz kuće što je hard disk. Treba da se stavi u DVR. Na to mjesto već predviđeno. I da se poveže ovim kablima. Evo imamo taj SATA kabel za prenos informacije i napojni. Oni se vežu na ploču. Disk se učvrsti sa donje strane. To je to. Evo spojen. Da je sve uključeno, BNC-ovi. Miš, napajanje. Evo, i HDMI je tu. Ovo ima i VGA izlaza. Kako izgleda sistem kad se odradi. Tu su kamere. Jesi zadovoljan nešto? To znači. Nema komentar. Jel' tako? Znači, ovo je potreba, ovo više nije luksuz, jel' tako? Kako nije? Treba svi da ugrade ovakav sistem. Pozdrav ljudi. Evo, dakle, iz bilo koje tačke sveta
Može da se pristupi aplikaciji, da se vidi objekat, štićeni objekat koji nadziremo, da se veća slika, to, tako, da se pusti zvuk, da se vidi HD, znači znatna je razlika.